I'm glad. Krompir. Sigurno nije... Luk. To ti kada... Kada ima ženu, e onda luk možeš da baciš u ćubre. Luka godinu, danas smo jeli luka, dve godine jedemo luka, pa šta ako dve godine jedemo luka? Sad treba da jedem krompir. Krompir, vidi kakav je žut. Ono bre lepo belo ovo. Što da radim sa krompirom? Šta da radim sa krompirom da ga... Šta vi radite sa krompirom? Ovo treba za luka. Zdravo da kupiš, da daš. E, pa to luk nikad ne bi podnao. Nije mi ovo prvi dan da kuvam krompira, ne bi ja znao tako da ljuštim, ovo je peti dan da je... Stavi ga u vodu, kuvaj ga, on će lepo da smekša, onda možda ga staviš kao u supu. Možda ga pržiš ono sa uljem, ono sa mašću, sa... Pa i što možda radiš sa lukom? Ega, kad to ima video? Joj brate, pa to kod luka nikad nisi video. Ne to nego, kupi mi meso uz krompir. Meso! Nisam ja mesar. Ma boleće. A? Ja ću njima da ispečem taj krompira. Luki, ja.